Ja se bojim. Ja ne znam kako će onda reaguje. Mislim da dolazi. Vođa, oluđen. Vođa, oluđen. Predstavljamo vam Dario Kesegi YouTube kanal. Ovakav neverovatan kontent možete samo ovde videti. Subscribeujte se i vi po ceni na ekranu koja iznosi samo 0 dinara. Pogledajte ljudi koje auto vozim. Danas imamo snimanje. Čekaj. Vlogujem za sekund. Dripac, ne zdripac. Šta je bilo? Šta je bilo? Šta je bilo? Znači ja sam toliko u žurbi. Snijemo emisiju i neke stvari su mi trebali stana. Kao što znate, nama je auto pokvaren. I onda mi je koleginica sa seta pozajmila kola da vozim. Ja mesec dana nisam vozio kola i prvi put vozim tuđe kola. A ja se pravim kao, ma zna, ja sam vozio traktore i juga, ja sam polago na puntu, nema me gristi bre seljak, pusti me. Osjećam se kao da prvi put vozim. Vratim se nazad u studio. E ljudi, znači odličan auto. Samo jedno kad god nađe neku rupu kolenom, upalim grejanje. Sve ostalo super. Samo se bojim jedne stvari, a to je da ću prvi put u životu da dobijem kaznu. Nisam siguran koliko je dozvoljeno na mostu. Ja sam išao 80 i ljudi su me zaobilazili. Kod mosta je bila policija sa radarom. Sad nisu me zaustavili. Da će dobiti svoju prvu kaznu jer sam vozio tuđa kola. Nije me zaustavio. Onda ništa. To mi je bila prva kazna što tuđa kola, rekao, nema mi to raditi. Ne. 17, znači jedan deseta godina. Pogledajte ko je došao sa nama. Isti spremno da budeš u emisiji? Kopa rup u šumi, a mi pored snijemo emisiju. Šta si to našao? Zamislim da mi imamo dvorište, šta bi on nam uradio dvorište. E ljudi, završilo se snimanje. Znam da zadnjih par epizoda radimo outfit check. Hell yeah, Malena, super ti je haljina. Kako bi danas cenila snimanje, si zadovoljna? E, ovo je bila najbolja. Sve sam bolji i bolji, znači. Trema je prošlost. Osjećam se toliko opušteno. Još jedno, 4 epizode snimljene i onda ćemo biti ko na YouTube-u. Onda ćemo da dođemo na isti nivo. Ali polako, navići ćemo se. Ćuti, imam nastup. Ne kaže lijevo, nego lijevo. In 200 meters, turn left, to bude dalje osnovođe nevika. Goca je toliko mala da se tušila u sedatori. Što je kome boli igralo, a toliko je zabavno. Ljudi, hlad kak je, vidite? Dare, šta se desi? Šta se desilo? Dari. Desilo se to? Ljudi, hoćemo blurem, ali ovo je govance, ovo je od hlada. Gdje se stoća? Evo ti hlada. To ne stavi srame na patiku. Oh my god. Lepe strane kad imaš psa, mnogo lepih stvari ti se desi u životu, pokinje ti se po patici ili ogrebe ti facu. Jako je lepo kad imaš psa. Znači, da mi ovo neko ispričao, ne bi mu verovao. Hvala ti što činiš ovo za mene. Molim se, pišite u komentarima da li se vama ovo desilo. Nadam se da od ono 100, 150, 200 hiljada ljudi koji će vidjeti ovaj klip, da će neko napisati i meni se pas posrao na patiku dok sam šetao. I šta se dešava s ovim klipom? Malo pre sam imao solo koncert i sad sam posran. Ako se ovo nije sviđalo, pa ti pevaš pa to radio. Ej, s tebi bar svidjelo. Možda mi sad i ti posrati po patici. Ćao, Kiru. Ćao, Dario. Ne ide ti danas baš, ovo? Znači, danas prvo sam mislio će dobiti prvu kaznu saobraćaja nikad u životu. Pa sam imao koncert svoj solo nastup. Nisam dobio ni jedan aplauz.
Pa me devojka niđe snima kad kukam. Niko mi nije podržao koncert, posrao me kjer, sad sam udrio glavom, ovaj ćošak tu od me. Gle, gledaj ti ovo kada neko napravi da se ubije na ovo, ovo ti ovo je singularna oštrica, brate. Pipri! Wow, jeste oštre. Udario sam glavu da ovo. Ja sam dolijem malo sporo što sam dođu u sebi, znači danas nije moj dan. Ej, ti malo se smiri. Neku audio knjigu da u pozitivi da upalim i da se šetam. Možeš. E, kad si vratiš, ja ti spremim neku lijepu večericu. Hoćeš. Hele, ja idem odmah onda. Nije korona. Sam se sagrcnu. Imam jedan problem, odnosno imam dva problema. Jedan od tih problema je to što ne mogu da nađem daljinski od klime i hladno mi je. Gdje si stavio daljinski? A? Gdje si stavio? Uglavnom ljudi, kao što ste vidjeli danas u klipu, Dario je imao problem zato što ceo dan nije mu baš bio dan, malo je bio nervozan, malo su mu se dešavale loše stvari, baš onako loš mu je dan. Rekao mi kao jedino što hoću da imam je ono mirno večer, mirnu noć, idem sada da se prošetam, malo onda dođem sebi da slušam nešto inspirativno, međutim. Ne bi ja bila Goca, znači moje prvo ime je Goca, moje drugo ime je Muči, moje treće ime je Siću, odnosno Darija. Tako da ljudi, ono što ću ja sad da uradim, ja se bojim. Ja ne znam kako će onda reaguje. U životu nikad nismo ni pričali, znači nisam mu nikad u životu ni ono dala nikakav ono naznaku da bi ja njega mogla prevarim. Niti imam pojma kako bi on reagovao na to, znači on nikada nije bio ljubomoran tip. Moj prank je da ja napravim fake dečka, da ga stavim u krevet i da on kad se vrati sad je šetnje, zatekne mene sa nekim drugim dečkom u krevetu. Bojim se da snimam ovo, zato što se plašim da će možda da bude, možda će da pokuša da istuče tu lutku. Možda će jako da se naljuti. Možda ovaj klip vi ni ne vidite na YouTube-u, pošto će biti toliko loša reakcija. Ajde, vidjet ćemo. I onda spremam lutku. Krijećemo! Krijećemo, bubisku! Au! Stani, hladno. Stomače nam bude ovo. Pusti, hladno. Ne mogu da dohvatim kameru. Ljudi, gledajte ovo. Sad znam da on izgleda toliko dobro, ali ovo toliko podsjeća na čovjeka da to nije realno. Znači, meni je jako strašno. Jedino što ću da uradim, malo ću oko mu sakrijem noge, pošto... Hlad! Pošto malo izgledaju fake, ovako, potkoljenice. Ali gledajte ovo. Znači, realno da ovdje neko spao. Ja ću ga zagrnem, vidjet ćete izgledat će to dobro. Uglavnom, sad ću da snijem njegovu reakciju odavde, kad dođe. Znači, ja ću sad da legnem da zagrlim ovo i čekam ga. Oh my god, znači uma, sad sam pogledala ovu lutku i jako sam se iskripao. Oh my god! Hladno, šta radiš to? Šta radiš to? Mislim, to lazi. Oca! Oluđen! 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 Ne smeg, gre! Bava! Tako da je strašno! Ja, znači, pip mi je puls. Že si pomislio? Ne znam, znači, u sekundi, znači... A snimaš, normalno. Da se vidi moj puls. Ne vidi se, brz mi je puls. Ja želim da je tvoju facu kad si ušao. Ne, smejao sam se. Gledaj, ovaraš me sa njim, gledaš o to. On je normalno da nije pušteno u miru. Oh my god, što je bio... A šta je kao za fora bila kao da ti me varaš? Da. Znaš što je bilo, ja napravim ovu lutku i ja tu namještam ovu tamo kameru. Namještam i okrem se kao uvarat što je ovo. A da imaju dvije kamere? Da. O, čao drugu kameru. A ne, ja izblokirao ceo kadar svojim. Oh my god, ali lik tik, brate. Au! To, kako se... Sa njime varaš. Ja ne znam što da... Znači, u šoku sam da je. Jako si se zbunio. Zato što... Zatvorene vrata. Da, nikad nisu ova vrata zatvorene. Da. Ništa od večera. Ništa. Znači, nije mi dobro, Goca, nemoš ovo raditi. Prvo što sam pomislio, nemoj da se našao nego koji ima veće dupe od mene. Ja sam prankovan. Ti si prankovan.
Brenkon, prvi Brenkon stan. A nasi posljednji brat. Ja ne znam šta se sad desilo, znači. E, ako ništa, stvarno sam popravila dan. Znači, baš sam lijepo nasmeo. Malo sam se istarumirao, to onako super kontrast kako sam se lijepo raspoložio posle. Šta bi radio? Da, je stvarno bio to neko drugi. Šta bi radio? Hoćeš da ti pokažem? Ajde. Ja ulazim u sobu i Goca je stvarno sa nekim lijepom. Hej! Ne! Oh my god, gledaj kako sam... krivo stavio pištolj, ne... Tako mi pušta. Oh my god, ubio sam tvojeg ljubavnika. Šajem se, našao bi stvarno ušao. Tako. Ajde, stvori oči da ne vidiš. Plaši me što znam. Premanit ćeš me! Spavaj. Lepši danas, nemajte zvati komunace. E, ali šta bi stvarno rekao kad bi vidio vas dvoje? A ovo je mrak, vas dvoje u krevetu. Sunce zađe, a ovdje ko slađe. Nemoj, molim te. Sad sam skonto, da se hlad boji. Dubljiva. Lika, kako biste mi reagovali da Goca prevari mene? Evo ti komentar, a? I onda svira bubnjeve. Ajde. Ako se još uvijek niste subscribe-ovali, ne znam šta čekate, veoma jednostavno kliknite na dugmence i zazvonite zvonce. Wow, upravo ste zapratili najkvalitetniji kanal na Balkanu. Ali to nije sve. Na ovom istom kanalu možete pronaći na stotine klipova. Ovaj savršen kontent gledajte kada god poželite, potpuno besplatno. Zaboravite na dosadu i kažite ćao epskim imovima. Ne morate žuriti jer količine su neograničene. Oh!